Ceo život sam u treningu, nasrušio bi prepreku, nagušio bi nevolju, na duši moju veliku. Pa sam se cimao u najgorem vremenu, hodao po trnju, ne po crvenom tepihu. I kad nije bio blistav život imalo je smisla, krivo nije bilo nikad zbog odricanja 300. I kao Pit Grizo, suočen sa krizom, zbog 80 na 150 dizo. Nisam osjetio poraz, neki kažu da je gorak, neki kažu da je borba samo predigra za propast. Kad je teško kažu dosta, u stvari to je klopka, ali imam serum protiv toga. Formula je volja, sunce koje prži, ko da kaže da izdrži vetar, muzika za uši, ritam kiša koja pljušti. Po beogradskom asfaltu gde legende nastaju, da cvetaju ko tikve dok u najbolje ne stasaju. Kroz pukodine nikle u svakom gradskom naselju, do sveta su se digle, ali pamte sve odakle su. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Mi smo ta ekipa što se kapira u pokretu, Bratija po kodeksu, matira u potezu. mi smo ta ekipa sa znanjem u posedu, dogovor u pogledu, dovoljan za odluku. Kad nas emocije nose i kad brige nas slome, to je poenta ekipe, svi nas znaju po tome. Svi da pamte šampione, koje pale milione, koji ostavljaju srce dok u borbi ne izgore. jer tako smo mi odrasli, baš pitani spartanski. Detinstvo nismo imali da postali bi najbolji, Da ostali bi besmrtni, mi smo se povezali. sebe smo se odrekli, tako smo se spremali. Ajmo ruke sada gore, jer je narod ovaj stvoren. Sad od zore podri one što za moje boje gore. Jer mi smo došli dovde, da ostvarimo slove. Da zapalimo more, sve vas dignemo na noge. Naša misao, ideja, nek se sija kao baklja, svi zajedno sa nama, Jer odavde nema nazad. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. BG 011, Danas je dan za pobedu. BG Silko 1, Danas je dan za pobedu. BS, ekipa nas se spremna, Danas je dan za pobedu. Kako je naša zemlja, ako svi. Danas je dan za pobedu. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. BG 011, ceo život sam u treningu, nasrušio bi prepreku, nagušio bi nevolju, na duši moju veliku. Pa sam se cimao u najgorem vremenu, hodao po trnju, ne po crvenom tepihu. I kad nije bio blistav život imalo je smisla, krivo nije bilo nikad zbog odricanja 300. I kao Pit Grizo, suočen sa krizom, zbog 80 na 150 dizo. Nisam osjetio poraz, neki kažu da je gorak, neki kažu da je borba samo predigra za propast. Kad je teško kažu dosta, u stvari to je klopka, ali imam serum protiv toga. Formula je volja, sunce koje prži, ko da kaže da izdrži vetar, muzika za uši, ritam kiša koja pljušti. Po beogradskom asfaltu gde legende nastaju, Da cvetaju ko tikve dok u najbolje ne stasaju. kroz pukodine nikle u svakom gradskom naselju, do sveta su se digle, ali pamte sve odakle su. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Svija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. mi smo ta ekipa što se kapira u pokretu, Bratija po kodeksu, matira u potezu. mi smo ta ekipa sa znanjem u posedu, dogovor u pogledu, dovoljan za odluku. Kad nas emocije nose i kad brige nas slome, to je poenta ekipe, svi nas znaju po tome. Svi da pamte šampione, koje pale milione, koji ostavljaju srce dok u borbi ne izgore. jer tako smo mi odrasli, baš pitani spartanski. Detinstvo nismo imali da postali bi najbolji, Da ostali bi besmrtni, mi smo se povezali. sebe smo se odrekli, tako smo se spremali. Ajmo ruke sada gore, jer je narod ovaj stvoren. Sad od zore podri one što za moje boje gore. Jer mi smo došli
došli dovde da ostvarimo snove. Da zapalimo more, sve vas dignemo na noge. Naša misao, ideja, nek zasija kao baklja. svi zajedno sa nama. Jer odavde nema nazad. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. BG 011, Danas je dan za pobedu. BG Cirko 1, Danas je dan za pobedu. ekipa nas se spremna. Danas je dan za pobedu. Jer gore naša zemlja, ajmo svi. Danas je dan za pobedu. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. BG 011, ceo život sam u treningu, nasrušio bi prepreku, nagušio bi nevolju na duši moju veliku. Pa sam se cimao u najgorem vremenu, hodao po trnju, ne po crvenom tepihu. I kad nije bio blistav život, imalo je smisla, krivo nije bilo nikad zbog odricanja 300. I kao Pit Grizo, suočen sa krizom, zbog 80 na 150 dizno. Nisam osjetio poraz, neki kažu da je goran, neki kažu da je borba samo predigra za propast. Kad je teško kažu dosta. U stvari to je klopka, ali imam serum protiv toga. Formula je volja, sunce koje prži, ko da kaže da izdrži vetar. Muzika za uši, ritam kiša koja pljušti. Po beogradskom asfaltu de legende nastaju. Da cvetaju ko tikve dok u najbolje ne stasaju. Kroz pukodine nikle, u svakom gradskom naselju. Do sveta su se digle, Ali pamte sve odakle su. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. mi smo ta ekipa što se kapira u pokretu. Bratija po kodeksu, Matira u potezu, mi smo ta ekipa sa znanjem u posedu. Dogovor u pogledu, Dovoljan za odluku. Kad nas emocije nose i kad brige nas slome, to je poenta ekipe, svi nas znaju po tome. Svi da pamte šampione, koji pale milione, koji ostavljaju srce dok u borbi ne izgore. jer tako smo mi odrasli, vaspitani spartanski. Detinstvo nismo imali da postali bi najbolji. Da ostali bi besmrtni, mi smo se povezali. Sebe smo se odrekli, tako smo se spremali. Ajmo ruke sada gore, jer je narod ovaj stvoren. Sad do zore podri one što za moje boje gore. Jer mi smo došli dovde da ostvarimo snove. da zapalimo more, sve vas dignemo na noge. Naša misao, ideja, nek zasija kao baklja. svi zajedno sa nama. Jer odavde nema nazad. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. Sija sunce kao zlato, sviju napad samo hrabro. Znaj da u Beogradu danas je dan za pobedu. BG 011, Danas je dan za pobedu. BG Cirko 1, Danas je dan za pobedu. ekipa nas se spremna. Danas je dan za pobedu. Jer gore naša zemlja,